Ne vrišti, znam ko si ti, već smo drugari mi, ali ja sam blizu tu, branim te. Ako nešto zaboraviš, u redu je, ja sam ovde. U mom srcu imam tajne koje ne znaš. Ako me povrediš, u redu je, zato što si ti moj najbolji drug. Kad ti nisi tu, onda povučem noge zajedno. Više ne vidim ja ni tebe da si napravio zvuk, i onda sam skroz propao, iako čujem taj vetar. Rekao si skini taj bol pre nego što napustiš, vrati se do mene pre nego što svet nestaje. Da li se sećaš tada nebo koje plače mada? Da li znaš da taj bol zaštiti baš od svega? Znam da znaš da tebe taj bol zaštiti od njega.